Kuće, samo sekundu, molim. Samo sekundu da... E, da može? Još malo. Hvala, pićo. Može Evo, da ja kažem, prvo bih se zahvalio svima što ste došli i što ste me podržavali. Jedan neverovatan uspjeh je iza mene. Kao što sam i sam rekao, nisam očekivao da ću doći do samog finala, ali eto, to mi se ostvarilo. Žao mi je što u finalu mi je ponestalo malo snage i nisam mogao da pružim svoj maksimum, ali eto, čestitaću još jednom Soku koji je zasluženo osvojio taj turnir i nadam se da ću imati još mnogo finala i da ćemo se još mnogo puta tako radovati. Imao sam 6 teških mečeva, jako srećan sam što sam video da mogu da igram sa najboljima na svetu. Pobedio sam Iznera, pobedio sam Kverija koji su igrali za Masters, tako da, eto, trenutno sam 33. igrač sveta, nisam očekivao da ću doći toliko daleko ove godine. Znao sam da imam potencijal, znao sam da mogu da napravim taj rezultat, ali nisam očekivao da će se to desiti ove godine. Znajući da sam prošle godine u ovo vreme imao tešku povredu desne šake, da nisam mogao da igram 6 meseci i bio mi je cilj da se vratim u prvih 100 gde sam i bio pre 2 godine. I eto, sve se ostvarilo. Drago mi je što sledeće godine ću moći da igram sve velike turnire, da igram sa velikim igračima i ja se nadam da ću i biti još bolji i da ću probati da uđem u top 10. Da, imao sam taktiku protiv Nadala da budem agresivan. Gledao sam njegove skoro sve mečeve, znam da mi to je jedina šansa ako budem na liniji i bio je mnogo agresivan. Čim se povučete protiv Nadala, prosto nemate nikakve šanse, tako da sam bio spreman, jednu ruku sam bio srećan što mi je predao jer mi je poklonio 180 poena, a s druge strane mi je bilo žao što nisam stao sa njim, ipak je broj 1 na svetu, želeo sam da vidim gde sam u tom trenutku, gde mi igra i da li mogu da ga pobedim. Tako da, eto, ja iskreno se nadam da ćemo sledeće godine da igramo i njemu želim brzo oporavak. Sigurno će biti pritiska malo više sada, ljudi će očekivati veće rezultate od mene i to je sasvim normalno. Mislim da svi mi u životu imamo neki pritisak i moramo da se nosimo sa tim. Ja sam spreman da se nosim, da budem, iako bude to trebalo, prvi igrač Srbije u Davis Cupu. Amerikanci su veoma nezgodni, imaju dobre igrače, dobre servere. Verovatno ćemo i, ja se nadam da ćemo izabrati šljaku za podlogu i eto, očekujem da će ljudi da dođe nas bodre. Mi isto imamo sjajan tim, sjajnog selektora, tako da ja verujem u našu pobedu. Što se mene tiče, svejedno mi je. Možda bi malo više voleo da igram u Beogradu, u Pioniru, ali mi ćemo se dogovoriti, vidjet ćemo šta je slobodno i eto, nadam se da ćemo pobediti. Mnogo sam radio u tom delu, uvek mi je to falilo. U mojoj karijeri imao sam puno oscilacija, to sam ove godine promenio i bolje se osjećam fizički. Za poslednjih 3 meseca sam odigrao preko 50 mečeva i mislim da sam dobio preko 45-6, tako je to neverovatan rezultat. Osvojio sam 5 challengera ove godine od 5 finala, tako da sam mnogo napredo na tom segmentu. Da, i to je sad sledeći korak, da budem spreman da igram 5 setova, nekoliko mečeva, ne samo jedan. Svi mi možemo da odigramo jedan meč, 5 setova i sledeći kolo da nemamo snage. Ako želim da popravim rang listu, ja ću morati da igram dobro na Grand Slamovima.
tako da ću raditi na tome mnogo sigurno, još ću više ojačati jer je neophodno. U Pariz sam došao poprilično umoran, jer stvarno sam igrao jako puno ove godine, ali to je Masters, velika motivacija, želja, meni je bila želja da pokažem da ja to stvarno mogu. Imao sam mnogo mečeva koje sam trebao da dobijem top ten igrače, ali izgubio sam za jedan poen samo zato što nisam verovao. To se sad okrenulo od kad sam počeo da radim sa Perom, da ne respektujem više toliko te velike igrače i eto, pobedio sam dva top 15 igrača, što je dokaz da mogu da pobedim sve. Pa to je neko moje oružje. Dobro se krećem, radim na tome, želim da budem agresivan, mislim da sam taj tip igrača agresivan, tako da ću raditi na tome da budem još brži i sigurno da neće biti lako igrati u Australiji gde je 40 stepeni, ali spremit ću se dobro, sigurno, tako da nadam se da ću biti i nosioc na Australiji, blizu sam toga, da ću biti prva tri zvana nosioc, jer je mnogo je to bitno na Grand Slamu, da prvo kolo ne igraš odmah, ne ideš odmah na top igrače, tako da čeka me jedna lepa sezona, jako, nadam se jako puno pobjeda i verujem da mogu još više da uradim. Nisam bio još u Somboru, ali pozdravljam evo sve Somborce moje koji su me bodrili, koji su uz mene, ja se ponosim što sam iz Sombora. Hvala im na svim podrškama, u subotu ću praviti jednu večeru da budem sa svojima, još nisam bio tamo, ali eto, ići ću u subotu. Drugo pitanje, se planira da ideš ili neće? Da, ta priča je tačna. Išao sam, sećam se, to je četvrtak bio, rekao sam treneru da sledeći četvrtak idem da gledam Arsenal Zvezdu, on je rekao, pa Filipe, igraš turnir. Pero, rekao, znam da igram turnir, ali Pero, u životu nisam prošao više prvo kola, tako da nema veze, stići ću na utakmicu. I on mrtavan kaže, ako se ja pitam, molim te, otkaži to. Mnogo neozbiljno da idemo na Pariz, a ti ideš na utakmicu četvrtak. Ja rekao, dobro, ajde. Ali isto tako moraš da znaš da sledeću subotu pravim žurku u Somboru, isto da bih počastio društvo, jer sam ušao u top 100. I on meni kaže, pa polufinale je u subotu, koliko ja znam. Znam, Pero, da je polufinale u subotu, ali ne vidim sebe, nisam verao da mogu i eto. Morao sam sve to da otkažem sa zadovoljstvom, ali da, i pratim Zvezdu, volim Zvezdu i... Mislim, svi se mi jako dobro poznajemo i oni su znali da sam ja opasan igrač i da mogu da igram jako dobro, tako da oni su imali veliki pritisak, igrali su za Masters iznem mi samo rekao svaka čast, navijam za tebe, tako da su to veliki igrači, oni su pokazali, jako su uspešni i dobri igrači, tako da svi se mi lepo slažemo, družimo i to je bitno. Da, Beckham je neverovatno služio ceo turnir i baš protiv Soka sam imao taktiku da igram dosta paralele zato što se on izmiče na forehand i tu je najopasniji. Noge me nisu slušale, nisam mogao da ispratim svoju igru i mnogo sam mašio te Beckhamde, ali nema veze. Nadam se da ćemo opet igrati i da će biti još puno takvih mečeva. Ali da, svi mi Srbi imamo neverovatan Beckham, to je sigurno. Da, svi su čestitali, sa svima sam se čuo, sa Ducijem se zakladim, imamo opkolo svake godine ko bude drugi, mora da plati večeru. Tako da danas idemo na večeru, tako da mora da plati, a i Viktor se smeja u slačionici, rekao, evo ja mogu isto da se kladim, ako mene prestigneš, plaćam večeru, tako da i on mora da plati. Ali malo sam se šalio sa njim, sa Viktorom, da odigra koji challenger da me prestigne. Čitao sam u novinama da su ljudi pričali da mi Novak kupio stan i takve neke stvari. To javno kažem da to nije tačno. Tako da Novak mi mnogo pomaže i stalno smo na vezi i jako sam mu zahvalan za sve. On je naš heroj, naš idol, tako da sam mnogo srećan zbog njega, sve što je napravio u karijeri i nadam se da će sledeće godine biti još jači. Znači podrška na takvu veličinu? Sigurno da mi znači mnogo.
ipak je on čovjek koji je bio broj jedan igrač sveta. Mnogo pametnih i dobrih savjeta sam čuo od njega. Volim da se družim sa njim, odem često u Monte Carlo da treniramo zajedno jer prijem jednostavno njegovo društvo. Uvek je bio uz mene, poznajem ga od svoje 10. godine, uvek je želeo da treniram, uvek je želeo da mi pomogne na neki način i eto opet kažem, mnogo sam mu zahvalan i i mislim da mi svi imamo sreću što je on Srbin i što je on naš. To je sigurno. Ja mislim da je to jako pozitivno. Ja bih voleo isto tako da i mene ovi mlađi prestignu da vučemo jedan drugi, jer to je normalno u sportu i to je sasvim normalno. Mi se svi jako lepo družimo van terena, ali na terenu sigurno da želimo da budemo bolji. Tako da, to je sastavni deo sporta i ja mislim da je to jako lepa stvar. Ali se plan promenio. Naglo. Mnogo mi je lakše zato što već sada mogu da napravim plan za celu sledeću godinu. To pre nisam nikad mogao jer ne znam koje ću turnire da igram, gde ću da upadnem, ali sada upadam na sve turnire, na Masterse, nosio sam na manjim turnirima, što je mnogo bitno, tako da sad već imam plan za celu sezonu i drago mi je što ću moći da igram glavne turnire, ne moram da prolazim kroz kvalifikacije jer je to mnogo naporno i mnogo je teško i zahtevno, tako da me sreća pogledala na kraju da mogu da budem top 40 i da igram sve te turnire. Pa pre Pariza sam imao plan da idem u Južnu Ameriku sa Ducijem, da idemo zajedno na te sve turnire i da igramo dubl, ali sad, pošto sam odigrao finale na Hardu, tako da još ne znam šta ću raditi u februaru, ali iskreno se nadam da ću ostati u Evropi zato što volim da sam blizu kuće. Rotterdam, ima Rotterdam, Marseille, Dubaj i verovatno Sofija. Da. I posle, naravno, Indija, Vels, Miami, gde sam blizu da budem nosioc i da budem slobodan prvo kolo. Petar Popović je veoma iskusan trener. veoma iskusan trener, trenirao je Karlovića, sa njim je ušao top 20, Andreju Petko je sa njom je bio top 10 igrač, poznaje sve te igrače, nema respekta prema njima, ni malo. Neverovatni motivator, mnogo me motiviše, jako je dobar van terena, što je mnogo bitno kod trenera, ti sa njim provedeš više od 40 nedelja godišnje i bitno je da su oni van terena pozitivni i da te stalno guraju. On je tu neverovatan, radi svoj posao jako dobro i iskreno volim što je iz Novog Sada. I stvarno ja se nadam da ćemo imati još više uspeha i da ćemo još dugo godina biti zajedno.